Znate da svi ljudi sanjaju. Međutim, za neke su snovi nejasne, nepovezane slike, dok za druge predstavljaju poruke i vodič kroz život. Freud je smatrao da snovi imaju svoje posebno značenje, te da su često odraz naših skrivenih želja. Šta su zapravo snovi? Zbog čega uopšte sanjamo? Mogu li da se tumače i koliko utiču na naše raspoloženje? Iz čega proističu noćne more? To je tema o kojoj ovoga jutra razgovaramo s mojim gostima. Aleksandar Kontić, on je psihoanalitičar. Dobro jutro i dobrodošli. I Vladimir Vlajić, on je astrolog. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Zašto uopšte mi sanjamo? U toku dnevnog našeg posla naši svesni procesi su jako, jako angažovani i zahtevaju nekakav odmor. Jedan deo tih svesnih trošenja je potiskivanje svega što nas ometa tokom dana, što nam je neprijatno, to možda bude nekakav neprijatan razgovor ili neko sećanje ili bilo šta što nam se ne dopada, vratit će se u snu kada naš svesni deo odmara. Ali će se vratiti u jednoj drugačijoj formi. O tome možemo posle. Pa da, ali šta ste vi sad zapravo rekli? Dakle, to je sve, san i java, sve je povezano. San i java imaju vezu jednu, jedino što mi živimo na nivou svesnog dnevnog dešavanja, a snovi koji su nam pratioci celog života imaju neku svoju drugu logiku. Dobra, taj spoj je san, u stvari. Da, koja je to logika snova? Dakle, stalno pokušavamo da odgonetnemo zašto smo nešto sanjali. Šta je to trebalo da zaključimo kroz snove? Dakle, prvo, kada uopšte postajemo svesna bića, razmišljamo da nam neko šalje poruku kroz naše snove ili o čemu to mi u stvari razmišljamo i tokom dana u tom svesnom stanju, a da nismo ni svesni toga i da ne možemo ni da se suočimo sa tim. Dakle, da li snovi mogu da nam skrenu pažnju na nešto što nas muči kroz neke simbole? Da li ispravno razmišljamo kada ujutru se probudimo i kažemo, ne znam, sanjali smo dugu kosu koja se šiša, pa idemo na onaj sanovnik pa gledamo šta to znači? Nije slučajno što se snovima bavimo od kako postoji civilizacija. Jedino što su značenja snova promenila viđenje. Da li nam šalju poruku? Da, šalju nam poruku i šalju nam upor. Nekad nam se čini da su nam snovi koji sanjamo iz večeri u večeri drugačiji kada mi koji se bavimo psihoanalitičkim tumačenjem snova, kada razumemo njihov smisao, šta znače simboli za konkretnu osobu, onda vidimo da je taj san pokušavao da nam zaista nešto poruči, ali ne o tome šta da radimo u budućnosti, nego da smo mi još nešto osim onoga što smo u svesnom. Jel možemo sami da analiziramo svoje snove? Čini mi se da mislimo da sami sebe najbolje poznajemo. Dobro, mi najviše mislimo da sami sebe najviše poznajemo. Psihoanalitičar vam reći da to nije baš tako. Jeste samim time što ti naši intimni, lični momenti, snovi su nam jako često čudni, neobični i vrlo često ih vratimo u podsvesnost. Sanjali smo, ide dnevno dešavanje, nema vremena da razmislim, da možda nekom ispričam šta sam to sanjao, ali tumačenje snova, psihoanalitički gledano, je jedan ozbiljan i ne baš lak posao. Koliko traje san? To je za nas ne baš mnogo relevantno. To bi vam mogli reći neuropsiholozi, neuropsihoanalitičari. Kažu da REM faza je nekako jako bitna, da san u stvari traje jako kratko, a da mi imamo doživljaj da smo sanjali celu noć. Pošto je za nas san kao forma bitan, kao priča, kao simbolika, nama baš nije mnogo važno. Koje vi pitanja postavljate? Mislim, naravno, snovi se razlikuju, ali šta je to na čemu vi insistirate kada vam neko prepričava svoj san? Ja se sećam da je jedna od najčitanijih knjiga nekada bilo Tumač snova sa horoskopom. On je nudio, jeste, ne znam da još uvek, on nudi jedno jednostavno objašnjenje da san ima, simboli sna imaju fiksirano značenje. Kao neki rečnik. Znači, pogledaj, sanjao si ovo, a to znači... Pa, nažalost, bilo bi divno da je tako, ali nije zato što ljudi imaju svoje neke simbole.
i kako mi radimo, psihoanalitičari rade sa ljudima na kauču koji onda su sanjali neki san i onda nekako asociraju šta im pada na pamet u vezi tog sna. Mi znamo kako san simbolizuje, kako radi. Ta logika nesvesnog nije ista kao logika našeg svesnog. Kako radi san? Ajde nam objasniti. Tako što će, evo, pokušat ću koliko mi vreme dozvoljava, logika nesvesnog nije ista kao i logika svesnog. Nesvesno naše ima svoju neku priču. Recimo, ste primetili da san uvek sanjate u prezentu, u sadašnjem vremenu. Ako san želi da iskaže da je nešto se dogodilo kad sam bio mali, a nema sposobnost da to uradi, on vas vraća u neki srednji vek. Ako želi da kaže neku nadu za budućnost, onda su to neki novi moderni gradovi. Šta još može da se dogodi? Vreme za nesvesno nije bitno. Znači, ja mogu da sanjam nekoga koga nema više i da mi je to u snu apsolutno logično i prirodno i normalno. San ume da sažimo, da nekoliko likova budu jedan, nekoliko meni bitnih ljudi odjedanput su kondenzovani u jednu osobu. Ovo je moj drug koji se zove taj i taj, ali ja znam da on u svesnom nije to. Simbolika sna je nešto što je vrlo često jako, jako individualno. I mi u stvari u tom našem analitičkom svakodnevnom radu pokušavamo da tu neobičnu, nelogičnu sliku sna prevedemo u neko značenje. Ali ne tako što ćemo mu mi, analizant onom koji je na kauču, tumačiti taj san, nego će on pokušati pomoću svojih asocijacija da uklopi tu, da dešifruje svoj simbol. A mnogo je lakše onda da odemo kod astrologa. Vrlo je, mnogo je lakše otići kod astrologa, mnogo je lakše i taj tumač snova pročitati. Pa jeste, nekako to nam je neka vrsta zabave. Ustarate ujutru, ako se sećate šta ste sanjali, ukucate onaj sanovnik, ima ih više na internetu i shvatite šta je to, šta vam se to reklo kroz snove. Kakva je veza astrologije i snova? Naravno, postoje određena astrološka polja u okviru individualnog horoskopa koja upravo negde i pričaju priču o snovima. Zavisi od mesečnih faza, zavisi od temperamenta same osobe, znači prosto opet negde od horoskopa. Ali suštinski sami snovi mogu da budu oni takozvani deja vu, odnosno neki predskaz budućnosti, mogu da budu pogled u prošlost, u neki protekli život, može da bude intuicija koja jednostavno ispliva na površinu, znači astrologija to prosto negde posmatra individualno. I na taj način, da. Ali koji, je li ima u astrologiji nekih horoskopskih znakova koji najviše sanjaju? Ili postoje... Postoji ta vrsta selekcije? Svakako su tu vodeni znaci koji jesu najosjetljiviji, ako pričamo prosto negde o tome, to jesu rakovi, škorpioni i ribe. Ono što je trenutno onako vrlo interesantno jeste da najviše strelčevi, jarčevi, device, blizanci sanjaju u ovom sada periodu i da se dosta, recimo, mojih klijenata u protekla dva meseca onako žalilo, uslovno rečeno žalilo na neke vrlo interesantne snove s obzirom da smo imali dosta retrogradnih planeta na nebu i to će svakako trajati do kraja ovog juna meseca. Ono što jeste interesantno da su, recimo, ti proročki snovi u suštini vezani za mračnu fazu meseca, takozvanu mračnu fazu meseca i oni se dešavaju tri dana pred sam mlad mesec. Ali kada ste malo prepričali o snovima, onda ste rekli da oni mogu da budu i neka vrsta predskazanje, intuicija i tako dalje. Dakle, da li uopšte kada se dođe kod astrologa se priča o snovima, da li ih pitate šta ste sanjali sinoć ili o čemu sanjate? Da. Ako je recimo puno deveto polje ili puno dvanaesto polje... Koje su to polje? To su upravo polje koje se negde odnose na snove. Deveto polje, polje životne filozofije, pa samim tim i snova. Dvanaesto polje, naravno, podsvesti. Tako da ima tu onako nekih vrlo interesantnih priča, recimo dečka koji je u nekom od proteklih života poginuo na benzinskoj pumpi, pa je to negde bila onako baš jedna konkretna astrosimbolika i zbog čega on, odnosno, dobio objašnjenje, recimo,
tom trenutku, zbog čega ima strah kada su u pitanju benzinske pumpe, koje je potpuno negde iracionalno shodno njegovom iskustvu u ovom životu. A kako vi znate šta je on bio u prethodnom životu? Ne mogu da vidim pol, ali definitivno mogu da se vide neka pređašnja iskustva duše. Kako? Kako? Kroz položaj meseca, kroz negde vladara 12. polja u 8. polju, pa opet negde jak Neptun. A kako saznajete da šta mu se desilo na benzinskoj pumpi baš? To je upravo negde taj aspekt Neptuna, Plutona, Merkura, 8. 12. polja. I to sve može da se pročita? Naravno, natalna karta su u suštini sva dešavanja od trenutka rođenja pa do trenutka smrti, a naravno možemo da vidimo i te neke prethodne inkarnacije, s obzirom da astrologija deo i neke paganske kulture stara par hiljada godina i negde veruje u taj put duši iz tela u telo. Kakav uticaj na snove ima pun mesec? Znamo kakav uticaj ima na spavanje. Negde smo senzitivni, svakako. Tada se u suštini uglavnom dešava nekakva rekapitulacija svega onoga što smo, da tako kažem, sanjali u nekom prethodnom periodu. Zavisi u kom znaku se dešava sam taj pun mesec, ali mesec prosto donosi jednu završnicu i mnogima čak i olakšanje, kada neki snovi postaju i mnogo jasniji i intenzivniji svakako. Dakle, da li, recimo, vi u psihoanalizi pozivate u pomoć astrologi? Ja ne znam za takav slučaj, ali ima nešto slično u poslu. I jedni i drugi misle da snovi imaju značenje. Izgleda očigledno da imamo dva puta. Jedan je da pogledamo u zvezde. Ono što mi radimo, mi pokušavamo da vidimo da ako se ponavlja benzinska pumpa ili fragmenti nekakve benzinske pumpe na nekom besmislenom snu, da ono zaista vuče priču u nekakvom traumatskom potisnutom događaju, ali u ovom životu. Ali u ovom životu? Ali u ovom životu. Da, što je dosta važno, ali znate da imamo recimo one snove kada se probudimo, gola voda smo, istraumirani, sanjali smo nešto strašno loše, ustanemo i ne možemo da se vratimo. Ja mislim da se to svakome desilo, barem jednom u životu. Jel treba da se zamislimo i da kažemo, da stavimo prst na čelo i da razmislimo šta je to što radimo, što smo radili, što bi eventualno moglo da nam se dogodi, kako nam je to upozorenje? Ajte da ne budete mnogo konfliktovan. Ta slika sna o kojoj smo pričali, da je tako čudna i bizarna nekad, šta sve u stvari simbolizuje i preokreće, ona je baš nejasna. Ali osjećanje koje prati tu vašu sliku sna, dok sanjete kad ste se probudili, ono je jako važno. Ono je nepogrešivo. Tu nemate mnogo šta da tumačite. Ako se osjećam uplašeno, šta me to u stvari plaši. Nekada je često pitanje da li se svaki san treba interpretirati. Pa ne. Ne, samo ti koji su tako emotivno jako, jako nabijeni, stresni. Ne moraju da budu ni stresni. Možete, ima ljudi koji kažu krivo mi je što sam se probudio. Pa da, ima ti divnih snova kad vam se dešava sve ono što biste želeli da vam se desi. U snovima se dešava ispunjenje nesvesne želje. Ono što sam kad čudno izgleda, ako je to san koji je noćna mora i on ima neki happy end, jer ja se budim i završavam sa traumom. Spašavam se u zadnji čas. No dobro. Da, pa dobro, da. I kada se uopšte priča o snovima, dakle, da li treba obratiti pažnju, vi ste to sigurno čuli, a kada se nekome to desi ili kada čujete od vaših prijatelja da ima ljudi koji sanjaju te snove u nastavcima. Večeras jedno, pa se sutra nastavi potpuno druga priča, dakle kao serija neka. Šta vam to govori? Mislim da sam malo prepomenuo, pošto nesvesno šalje našem svesnom poruke, mi ih ne razumemo. Nesvesno je uporno, ono pošalje novi san koji izgleda drugačije. Ako i njega ne razumemo, dobijemo sličan san u nastavku koji kao da je neka vrsta dijaloga, hajde pokušaj da shvatiš šta ti u stvari poručujem. Vrlo su uporni. Da, i kako da ne moramo da dolazimo na psihoanalizu, a da prosto pretpostavimo o čemu je reč. Šta je to, kako biste, šta biste rekli, evo, gledalcima, kako biste nas posavetovali da sami probamo da analiziramo sebe, a putem snova? Mislim da neku duboku analizu, kako kada svaki element sna treba da dobije svoje značenje, malo
malo preterano očekivanja od bilo koga da to uradi. Međutim, san je u stvari nešto što je jako važno, ali vam ne govori o svetu izvan vas, govori vam o vama, o vašem unutrašnjem svetu, o nekim delovima koji možda nisu tako daleko da ne mogu da ih uključim u svesni del. Tretirati ih, bez obzira na tu njihovu neobičnost, kao nešto što je moje lično i čemu treba da obratim pažnju. Da. Šta biste vi rekli, recimo, nekome ko dođe kod vas i kaže imam strašne probleme? Dakle, pričam, recimo, u snu. Česti su mi noćni strahovi. Ne znam ono kako s tim da se izbori. Moram da se složim jeste da ne postoji nekakav univerzalan recept kada su u pitanju snovi. Prvo negde sagledati samo suštinu zbog čega su se oni pokrenuli, odnosno šta simbolizuju, kao što rekao, da li su to neka sećanja iz proteklog života, proteklih iskustava, da li je to samo negde onako vapaj duše za nečim ili je to možda nekakav pogled u budućnost. Svakako mislim da bi trebalo na početku da vas usmeri neko, da kažem, stručno lice, bilo neko ko se bavi psihoanalizom, astrologijom, psiholog, psihijatar ili, kažem, već neko ko se bavi snovima na ovaj ili na onaj način i onda već prosto sami možete onako da raspletete tu neku priču i da doznate to neko značenje lično za sebe. Da, dakle, da i vi pokušavate da nekome pomognete, ne da mu kažete, u stvari, kroz snove si shvatio, odnosno shvatila šta će ti se desiti u budućnosti, nego da ta osoba sama spozna neke svoje unutrašnje dileme, probleme i da se sama izbori sa tim, jel? Pa ne, svakako ne. Dobijaju konkretne odgovore, konkretne, bilo kroz psihoanalizu, bilo kroz astrologiju, jer svi dođu naravno po nekakve odgovore. Ne, ali drastična je razlika, onakve... znate šta, recimo mi smo država u kojoj je, evo, svejedno, da li ćete otići kod psihoanalitičara ili će to otići kod astrologa, a drastična je razlika. Jest, tu se svakako, ja uvek dam preporuku ljudima da se uzdaju u neku svoju intuiciju, ne ono što im je dostupno, nego upravo kao onom ka čemu ih prosto duša nekako vuče, da li je to psihoanaliza, astrologija ili već nešto sasvim treće. Da. Šta nam kažu planete za naredni period? Je li ima nekih horoskopskih znakova koji će imati noćne more? Noćne more svakako mogu da imaju rakovi u ovom narednom periodu. Strelčevi, jarčevi jesu nešto senzitivniji. Svakako nekakve unutrašnje borbe jesu učestali u ovom sada periodu, pa prosto samim tim i noćne more najverovatnije. Device i vage su onako u jednom dosta izazovnom periodu, tako da će intenzivno sanjati. Lavovi ne toliko, više će se negde oslanjati na pomoć, podršku prijatelji na taj način u narednom periodu rešavati probleme. Ovnovi i škorpioni svakako imaju neki nedostatak energije, pa mogu upravo negde i zbog toga da imaju noćne more. Bikovima nedostaje novca, tako da će njihovi snovi vrlo mogući biti vezani za neku vrstu hedonizma. To je taj bik problematičan na kraju. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala na ovoj priči i vrlo namerno smo u studio doveli astrologa i psihoterapeuta, zato što upravo ovo što sam rekla, obrađivat ćemo i tu temu u narednom periodu. Dakle, da li znamo kada se i zbog čega obraćamo za pomoć lekaru, a kada astrologu ili osobama koje, ne znam, gledaju karte i tako dalje. Dakle, da li nam je i to u Srbiji jedna vrsta lečenja, ajde to tako da kažemo. Mnogo vam hvala na... Ako mogu samo da sekunde vam potrošim, da psihoanalitičko društvo Srbije će, kao i prethodne dve godine, u biblioteci grada Beograda držati predavanje. Verovatno smo delovali kao psihoanalitičari malo mistično ili ne znam kako. Vrlo verovatno će se cela ta naša priča za javnost otvoriti sledeće godine i verujem da će tema biti upravo snovi, da ćemo ponuditi otprilike da se vidi razlika što smo mi drugačiji od astrologa ili nekih drugih. Hvala vam. Da, hvala vam na gostovanju. Priča koja priča stvarno ceo svet, a tiče se Zoološkog vrta i dolazi nam iz Cincinnatija, direktor Zoološkog vrta u američkom gradu Cincinnatiju.